Agencija za bezbednost saobraćaja kao i svake godine, pred kraj školske godine, a posebno kada su maturanti u pitanju, organizuje slične tribine. Tribinu organizujemo u saradnji sa svojim prijateljima i partnerima iz Saveza paraplegičara i kvadriplegičara Srbije, koji svojim ličnim pričama, veoma snažnim, veoma emotivnim i pre svega istinitim, mladim ljudima skreću pažnju na to koliko je opasno nebezbedno ponašanje u saobraćaju i kako to posledice može imati po njih konkretno. U Pirotu se ova tribina organizuje gotovo svake godine, nekoliko godina već u nizu, pre svega iz razloga što agencija ima jako dobru saradnju sa gradom Pirotom, a kažem takođe u okviru ovog projekta gde mi tokom aprila i maja obilazimo što veći broj gradova u Srbiji.